Reka Morava. Kada spomenem to ime, prvo što mi padne na pamet je moje detinjstvo i odrastanje pored reke Morave. Tu sam proveo najlepše godine svog života. A kako i ne bih, kuća mi se nalazila na samoj obali reke. Živeo sam u maloj i trošnoj kući sa svojim ocem i starim bratom. Leto je bilo naše godišnje doba. Shvatate i sami zašto. Provodili smo najviše vremena u vodi. Kupali se, lovili ribu i to mrežom koju smo sami pravili od džakova krompira. Nismo imali ništa u to vreme. Bili smo jako siromašna porodica, ali opet imali smo sve. Razumete šta hoću da kažem. Imali smo slobodu. Hranili smo se uglavnom ribom. Otac nas je naučio kako kvalitetno i ukusno spremiti ribu, tako da, što se toga tiče, bili smo još kao deca vrsni kuvari. Detinjstvo mi je bilo prelepo, sve do moje 12. godine. Tog letnjeg dana sam sa bratom lovio ribe. Mreža nam je bila toliko široka da smo bukvalno mogli da pokrijemo od jedne obale do druge. Tog dana ne uhvati smo ništa, ali baš ništa. Izvuku smo potpuno praznu mrežu. Bili smo jako razočarani. Ovo se nikada nije dogodilo, da ne uhvatimo ni jednu jedinu ribu. Brat je rekao da ćemo probati noćas, kada riba miruje. Ja sam ga samo pogledao, nasmejao sam se. Pomislio sam da se šali, ali nije. Bio je ozbiljan. Želeo je da noćas u mrklom mraku lovimo ribe. Priznajem, iznenadilo me je ko još po mraku lovi ribe. Plašili su me brzaci i virovi koje Morava krije ispod svoje površine. Morao sam da pristanem. Nikada ga ne bih ostavio samog. Brat mi je. Skoro da je prošla ponoć, probudili smo se tiho, uzeli mrežu i krenuli ka reci. Ali te noći nešto je bilo jako čudno. Plašila me je ta grozna tišina. Nije to bila obična tišina. Ovo je nešto drugačije. Zamislite da čujete samo svoje korake. Ništa sem koraka. U to doba noći sve oživi. Svaka ptica, svaka životinja. Sve se to čuje. Svake noći. Ali ove nije bilo tako. Čak se ni žubor vode nije čuo. Kao da je sve stalo. Imao sam osjećaj kao da je neko zaustavio vreme i da je sve živo prestalo da se kreće i da se čuje. Nije slutilo na ništa dobro. Obojica smo se uplašili. Zastali smo jer smo videli senku ispred sebe. To je bio naš otac. Vraćao se iz nadnice. Nije mogao da poveruje da smo to mi. Izgrdio nas je kako je uopšte moglo da nam padne na pamet da idemo noću sami pored reke. A mesečine nije bilo, jer su se prekrivali oblaci koji su se stvorili niotkuda. Bio je jako ljut na nas. Ljut jer nismo razmišljali šta sve može noću da se dogodi pored reke. Naročito u ovim noćima. Nisam ga lepo razumeo kada je rekao u ovim noćima. Nisam znao na šta je to mislio. Kakve su to noći? Kada sam ga upitao da mi kaže na šta je tačno mislio, samo me je pogledao i rekao da idem u krevet. Nisam mogao da zaspim do kasnu noću. A onda u neko doba začuk zvuk vode, kao da neko gazi po vodi i hoda preko nje. Probudim brata i kaže mu da se nešto dešava u reci, ali on u polusnu jednim okom žmuri, a drugim me gleda. Shvatio sam da me i ne čuje uopšte, kao da se ne obraćam njemu, već zidovima. Zvuk i dalje nije prestajao. Provirio sam kroz prozor i pogledao ka reci. Voda je bila jako uzburkana, ali ništa nisam video. Nije mi bilo jasno šta ja to čujem. Šta se tu dešava u reci? Kako god, morao sam da sačekam do jutra. Nadao sam se da će mi ujutru neko objasniti onaj zvuk od noćas. Ali čim sam se probudio, čuo sam svog oca kako razgovara sa nekim. Bio je to deda Mita.
Došao je da zamoli mog oca da krene sa njim u neku potragu. Nisam razumeo kakvu potragu, niti šta ili koga traže. Sačekao sam da izađu, da bih mogao da upitam brata šta se to dogodilo, kakva je pomoć potrebna Dedamiti. Kada su malo odmakli od kuće, izašao sam i upitao brata šta se dešava, šta je hteo Dedamita. Brat mi je rekao da je noćas pored reke nestao Dedamiti unuk. Otišao je sinoć i nije se vratio. Slutili su na najgore. Pomislili su da se utopio. Nisam mogao samo da sedim skrštenih ruku. Morao sam da pomognem, koliko god mogu. Samo da ga pronađu živog. Kako su dani prolazili, nada da ćemo ga pronaći, bila je sve manja. Okupili smo se pored obale i shvatili da je gotovo. Nema ga. Utopio se. Bilo mi je jako žao. To je moglo i nama da se dogodi, da smo ostali po onom mraku one noći. Sumnjali smo da ga je uvuko brzak, jer Morava je puna virova zbog starih bunara. Uveče smo legli ranije. Bili smo jako umorni od traženja Dedamitinog unuka, koga nažalost nismo pronašli. A onda tokom noći probudi me onaj zvuk iz vode. Ponovo se čuje, samo ovog puta mnogo jače. Otac je uleteo u našu sobu i rekao da ustanemo i da krenemo za njim. Izašli smo iz kuće i krenuli da trčimo sa ocem. Bio sam zbunjen. Nije mi bilo jasno šta se to dešava, gde idemo, gde žurimo. A onda se okrenem ka svojoj kući i ugleda kako voda guta cijelu našu kuću. Srce mi se kidalo zbog tog prizora. Deda Mita nas je primio u svoj dom da prenoćimo dok se ne snađemo za dalje. Svi su ćutali i snuždeno gledali u pod. Ubijala me je ta tišina, ali ne toliko koliko me je ubijala radoznalost šta je to moglo da se desi da voda odjednom proguta našu staru kuću. Šta je to moglo da stvori taj talas i da nam oduzme dom pred našim očima. Upitao sam Deda Mitu šta je to, da li ima objašnjenje za sve što se izdešavalo. Tužno me je pogledao, jer je njegov unuk bio mojih godina, a imao je samo njega. Otac ga je pogledao i samo mu je rekao, nemoj mi to. Ma pusti to, moraju da znaju i oni o istoriji njihovog mesta. E pa, deco, pre mnogo stotina godina, Morava koju sada vidite nije tekla ovde, već sa druge strane sela. U to vreme suše su bile jake, a rešenja nije bilo sem da promene tok reke i da je preusmere ka selu. Preusmeravanje rečnog korita je krenulo po zlu. Rečno korito je trebalo biti na drugoj strani, ali iz nekog razloga voda je potopila središte sela, što je i razlog virova koji uvlače ljude. To su bunari. Oni oduzimaju živote svih ovih godina, ali ne i mom. Moj unuk je doživio mnogo goru sudbinu. To niko ne zna u selu, sve mene i vašeg oca. Sada ćete i vi znati za to. To se odnosi na jedan od bunara, iz kog svake godine izlazi Sotona, demon. Ni sam ne znam šta je. Ali svake godine mora uzeti žrtvu to stvorenje. Ove godine je to bio moj unuk. Imao sam prilike da vidim to stvorenje. Video sam ga kada sam bio vaših godina. To veče sam sa ocem ostao do kasno. Postavljali smo mreže kao što i vi radite, deco. Ali odjednom je sve zastalo. Zaustavilo se vreme. Zvuk ptica, zvuk vode. Baš ništa se ne čuje. To najavljuje njegov dolazak. Prvo nastaje uzburkana voda, a zatim zvuk iz dubine. Zvuk je bio jako strašan. Činilo se kao da bika riče sa dna Morave, a onda sam ugledao glavu, glavu bika sa ogromnim rogovima i ljudskim telom, ali umjesto stopala imao je kopita.
odvukao je mog starog ka vodi. Ali sam uspeo da ga nekako izvučem do obale. To veče smo preživeli, ali znao sam da će se osvetiti nekada. I jeste. Uzeo mi je unuka i odveo ga na dnu reke. A taj bunar, ko zna gde vodi, ne želim nikada ni saznati. Znam samo da je moj unuk prošao kroz njega i da je sada mrtav. Želim da se zahvalim Andriji na ovoj istinitoj priči. Ovom prilikom želim da pozdravim njegovog deku i da se zahvalim na ovoj legendi koja i dan danas živi u tom selu. Neću spomenuti selo, ali reći ću vam da spada pod opštinu Trstenik. A vama ostavljam da razmislite o kom selu se radi. A sva vaša mišljenja i iskustva možete poslati na moj mail koji možete videti na vašim ekranima. Hvala vam što pratite kanal Sasvim nadprirodno.